Preselila sam se u Moskvu. Evo je škola i zamislite, ovdje ću morati da dolazim jedno sigurno 3 godine, svaki dan. Želim da nastavim da živim svoj život, da sve bude okej. Ćao svima ljudi, ja sam Kaća i dobrodošli ste na moj kanal. Ćao svima ljudi, moje ime je Kaća i dobrodošli ste na moj kanal. When life gets you down, you know what you gotta do? I don't want to know what you gotta do. Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming. Ja smatram da svako treba da radi ono što voli, ono što želi i ne treba da se osjeća loše ili osuđeno zbog toga. Moment kada sam se preselila u Moskvu je podelio moj život na pre i posle. Nikad nisam htela da odustanem, nikad nisam to rekla. Uvijek sam znala da sam jača od svih situacija i ja sam osoba koja će da uradi sve, ali da dobije ono što želi. Nikad vam nisam rekla da posle selidbe sam se osjećala jako loše, polomljeno, ali to je prošlo i znala sam da ću jednog dana ovako snimiti video o sebi i da. Prosto ne znam koliko sam sati provela radujući na tome, na time. Oh my god. Ovo je mnogo teško kad nisi dugo pričao srpski. Ovom kanalu je došlo vreme za promene i sada ću da postavljam više pesama, više kavera i videa koje ja želim, koje ja obožavam da pravim. Znam da se ovo možda neće svakom svideti i ne očekujem da me podržavate, ali želim samo da znate i ostanite ako vas zanima šta će biti dalje. Nisam razumevala zapravo, prošlo je toliko vremena, a ja i dalje se nisam osjećala okej. Sada jednostavno me boli dupe, izvinjavam se za ljude koji ne žele da budu u mom životu. Ako ne želiš, ne moraš. Jednostavno ako izgubite sebe, niko vam neće pomoći. Volim vas mnogo. Drago mi je što ste odgledali ovaj video. Obećavam vam da će sljedeći video biti jako interesantni. Možda neće puno biti gde ja razgovaram, ali bit će puno gde ja pevam i nadam se da će vam se stvarno svideti, jer ću puno da se trudim, jer imam sada stvarno ogromnu želju da radim i izvinjavam se što me nije bilo toliko dugo i što vam ništa nisam apsolutno objašnjavala, ali eto, ova 4 meseca su za mene bili odmor, break. Trebalo mi je da pronađem sebe i drago mi je što sam to uradila. Nisam naterala sebe da guram dalje. Vi ste uvek pisali meni, vi stvarno se brinete o meni, neko više, neko manje, ali jako mi je drago. Tako da nadam se da sam vam nedostajala i nadam se da čekate sljedeći video. Da. Puno vas volim. Hvala što ste odgledali ovaj video do kraja i vidimo se uskoro. Ćao svima! You'll see better days. Life's a choice we make every day. Keep your head on straight. You'll see better days. Life's a choice we